već sami ovi sastojci mnogo lepo mirišu. Ja obožavam lava kolač ili sufle čokoladni, pretpostavljam i svi vi. I kažu da se teško pravi, ja ne bih rekla da je baš tako. Ako pogodite pravi recept, mislim da mi ovaj veliki prsten ipak neće trebati, malo je suviše za kuhinju i za ovo što ćemo sada praviti. To je onaj kolač koji iz polja ima tvrde korice, a unutra onda bude čokoladno lepo, pa onako se preliva. Jedva čekam. Hajde da pokažemo kako se pravi. 250 grama maslaca koji bi trebalo da odstoji da bude na sobnoj temperaturi pred nego što krenemo da ga mutimo sa šećerom. I u maslac stavimo šolju šećera. Ja više volim da ne bismo morali stalno da merimo u šoljama da govorim mere. Ovdje ima oko 300 grama šećera, ako vam je tako lakše, a ako nije, evo, to je jedna od 2,5 deci šolja šećera koja ide u naš maslac. I to ćemo da izmiksamo. Kada smo izmiksali maslac i šećer, dodat ćemo 6 jaja unutra. Imaće ovde podosta smese. Vi možete sve ovo da prepolovite i da napravite na pola mere. To će biti za oko 4 sufleja. A sa ovim ćemo dobiti jedno 8 onako povelikih sufleja, odnosno lava kolača. Hopla hop, ti ideš napolje. Tako. 6 jajca. I to ćemo umutiti, dodat ćemo unutra još i vanilin šećer, celu kesicu. Hopla hop. I to sve zajedno nastavljamo da miksamo. Kad smo umutili maslac, jaja, šećer i vanilin šećer, lagano ćemo dodati i brašno. Koliko brašna? Oko 130 grama, a ako to stavimo opet u čašu od 250 ml, to vam bude 2/3 brašna, da znate. Lagano dodajemo i brašno unutra. Sjedinimo sve zajedno. E sada, šta je važno da kažem za čokoladu koju ćemo otopiti? 250 grama, dobro otopite tu čokoladu i pojedite je, šalim se, i stavite je u ostatak ovde u maslac, u brašno, šećer i jaja. Uf! I sada ćemo da izmiksamo zajedno ovu mljac čokoladu. Dakle, to izgleda ovako. I šta sada radimo sa ovim testom koje smo dobili? Kod lava kolača sljedeća stvar je u stvari najviše važna. Da bi ispalo baš kako treba. Da taj sufle kada se raseče, da ono lepo curi i preliva se. Rernu smo zagrejali na 200 stepeni. Ta rerna neka bude uključena ranije i neka bude spremna. Jer kada budemo stavljali unutra kolač, ne bi trebalo tek tada da se podiže temperatura, jer moramo u minut da merimo koliko dugo pečemo ovaj kolač. Moj predlog je da uzmete keramičke posude, bilo koje imate, koje vama odgovaraju. Ove šolje stavimo malo ulja, evo ove sve već jesu i pouljene i nabrašnjene, unutra. Zatim stavimo malo brašna, također sve ovako ih pripremimo. Uzmemo kašiku, stavimo unutra naš budući lava kolač, odnosno ovo testo. Evo, ja sam ovdje sada napravila 4. Ovaj ostatak testa iskoristit ću kasnije. Izravnajte lepo ove vaše unutrašnje površine. Ne mora biti perfektno, eto, tek toliko. Tako. Možete da ih stavite ovako direktno sada u rernu, mada da ne biste stavljali jedan po jedan, uzmete lepo pleh, načičkate ih sve
ovde i nosimo ih u rernu da ih pečemo. E, samo što ću pre nego što stavim ove moje lepotane u rernu, da izvadim ove prethodne, kako vi naravno ne biste čekali. Evo meni već pečenih. Bitna stvar je da nakon 11 minuta možete slobodno da otvorite rernu i da držite još 2 minuta ovako da odstoje malo na rešetki. E, ovdje su mi pečeni. Stavljam ove druge da se peku. I izvolite, golupčići. Tako. A sada najlepši deo. Čekaj, evo, ovdje mogu da uzmem i da vam pokažem kako to izgleda. Može da se prebaci ceo na tanjir, tada morate uzeti nožić i lepo, lagano zarezati ovako sa strane ivice, tako da se odvoji i onda prebaciti. Međutim, ja mislim da za tim u stvari nema potrebe, prljamo dodatno sve, pa evo samo ću vam pokazati kako je to lepo. Jedem je direktno iz šolje, ali da vidite kako je tečno iznutra. Wow, pogledajte. Korica s polja hrskava i sa strane, a iznutra ovako teče. Evo, pogledajte svi da vidite. Jel vidite? I ja, evo, ova korica je sva sa strane ostala. Pre nego što izručite, ako želite onako da vam bude lep, vi sačekajte samo malo da se ohladi, da se ne bi raspao, ali ovo ne može biti lepše. Jest da je vruće, ali ko će dočekati? Pravi lava kolač.